Nova pesma, novi spot, veoma brzo je ušao u trending, jesi očekivao toliki uspeh? Da, naravno, očekivao sam, znam koliko me ljudi vole i znam koliko se trudim i šta radim, tako da znao sam da ću biti prvi. Možda brže nego što sam mislio da ću biti, ali još bolje samim tim, ali znao sam da će biti taj uspeh i presrećan sam zbog toga, stvarno. Kako si se osjećao pored onih zgodnih devojaka? Predivno, predivno, šta mogu da kažem, ono, stvarno, i devojke i samo to iskustvo tamo u Karibi, to je nešto jedinstveno i nešto što se zaista pamti za ceo život, tako da stvarno predivno. Devojke su odradile svoj posao, ono, top, tako da napravili smo baš jedan projekat. Videla sam na Instagramu da si napisao da nećeš da se vraćaš. Da li planiraš onda sad, pošto si se vratio, da se vratiš tamo? Malo mi je falilo, iskreno, da se ne vratim, ali to je ono, šala. Ne znam, ono, da je moj život možda drugačiji, to bi bilo idealno mesto za moj život, nekako baš u mom fazonu. Ali, ono, ne mogu ja da ne živim u Beogradu, meni je Beograd sve ipak, znaš. I tu mi je i karijera i svi prijatelji, tako da, kad bi mogao to sve da preselim tamo, onda bi se verovatno preselio. Ima dosta eksplicitnih scena. Da li te je bilo strah možda da će YouTube ukloniti video, pošto se to dešavalo raznim pevačima? Da, razmišljao sam o tome i baš smo ono bili u fazonu. Baš smo bili u fazonu da li će se to desiti, da li neće, ali ja sam bio mišljenja da, ne znam, meni je trening bitan u smislu, znači da te ljudi slušaju, ali nije to nešto presudno. Ja sam i sa Grmi, koji je najveći hit ono prošle godine, ušao na možda dan, dva u trening posle 10 dana, tako da to nije bitno u tom smislu, bitno je da ljudi slušaju, da im se sviđa i da je u svim klubovima, svim kolima, svim žurkama, lokalima, tako da to je to. Grmi je definitivno obeležilo tvoju karijeru. Da, Grmi mi je onako što se kaže potpis, bukvalno. To je to, gledao sam da nadmašim ovime tu pesmu, nadam se da jesam. Sljedeći projekat će biti još jači, opet nešto novo, nešto ludo. Naravno, opet za devojke i bit će baš, baš ludo. Tek sledi od mene ludilo. Pesma se zove Lokal, ti voliš lude devojke? Da, isključivo. Ne mogu nekako, mislim, volim i normalne devojke, ja volim sve žene u globalu, obožavam žene, kakve god da su, ali nekako uz mene ide uvek neka lujka. Znaš ko je Frida Kahlo, pošto te upoređuju sa njom po društvenim mrežama? Znam, da, nisam verovao kad sam vidio. Da, zaista ima sličnosti. Oduševio sam se, top. Pa to je to, taj artistic soul, da, da, umetničke duše, da. Top, top, šta da kažem, svaka čast ljudima kako im padne na pamet i kako se sete i vide to ludilo. Hvala. Hvala tebi, divno se.